Adriane, nemoj da se duriš, vrati se. Ponekad poželim da se desi neka velika nesreća. Da za nju žrtvujem svoje telo. Kada sam otišao na pijacu Božje, kupio okor, teški okor za tebe. Traži. Alo. Alo.
si ti ono po koje sam ja došao, ali ne znam. Vremen je. Nekako si potpuno drugačiji. Nećeš ni da se pozdraviš sa mnom. Ne znam da bi trebalo. Šta je s tobom? Si ti gladan? Ajde idem da donesem nešto da jedem. Neću da jedem. Kaže mi je li će ali dobro. Nijemo više tamo. Šta gde je? U bolnici. Gde je malo? Što ti meni odmah kaže da imam u bolnici? A? U bolnici. Jao, u bolnici, znači ja. Ovaj dan se nisam i vraćao tamo dakle sam došao. Mjesto čovjek nije to prosto najbolje rješenje. Kako može, bre? Kako može najbolje rješenje da bude ulica? Majke, a? Samo može da se rodi u tvojoj ženskoj glavi. Bio je pijenica, pa šta? Jebi ga, čovjek kad pije, to ništa, bar uživa u životu. Što je najvažnije za moje. Ja sam izgubila oca. Znaš ti dobro koji Petar? Nemaš razloga da budeš ljubomoran. Ne razloga. A Igor? Imamo sad dobro razloga? Ne, nemaš razloga i ne mogu da verujem da si mi gledao mobilni telefon. Pa što ne znaš onda pa pogledaš sve? Evo ti, pogledaj posle te poruke. Jel da? Pa da čujem tvoje dočaravanje i ulepšavanje, jeli? Meni su moje oči i moja pamet dovoljna, razumiješ? Dva minuta nisam bio ovdje, ba lika pitaju za tebe, razumiješ? Ba mene lika pitaju za tebe, razumiješ? Hoćeš i molim te da prestaneš i da sedneš da lepo popričam. Pa šta, da mi daš svoj spisak davanja i primanja, a? Šta si rekao? Rekao ti je Petar da ga pozoveš kad se vratiš kući. Ti znači misliš da imam nešto s Petrom ili Igorom? To usta danas, a? Tako ljube samo kurva! Prošao sam ja svoju školu, draga moja. Samo da te mogu izvoditi. Zumeš? Mene ne možeš prevariti. Prestani, poludeo sam. Pa jesam, poludeo sam, jesam! Nemo te se, curu! Prijavica!
rešenja, ali ja bih ja mogu da pobegnem iz svoje kože, razumeš? Jevi ga. On je samo život prethodnih jebeni godinu dana potencijalo grubost, razumeš? Ha? Razumeš? Razumeš. Ne kada ti se ovo znam. Znam jer sam ja sama s vašom prošlošću. Gde si bio? Jednom papu sam bio, drugi sam došao. Sad si tu. Sad si tu došao i našao si opet svoje sutra. Znaš što je najstrašniji, najmučniji od svih strahota koje mi dole tamo imaju? Šta? Onda je predavno kao čilin, razumeš? Da vidim šta je to na tebi vreme promijenilo. Šta ti radiš? Šta ti radiš? Ti čas nešto priznaš, čas nešto zatajiš? Evo ti, ja se prosto plašim da te otvoreno pitam, razumeš? Pa pitaj me, ajde, otvoreno me pitaj. Si bila s nekim? Ne. Šamar. Naslušali smo kad smo se uzeli. Da. A
ali ja tad nekako nisam obraćala pažnju na te pesme uopšte. Što? Zato što si ti bio pored mene. I sećam se, išla je ova. Pitala si me pesma, a ti si me pitao. Da li se slažem da ti budem posla žena? Sećam se dobro. Ti si mi odgovorila šta ako se ne slažem? Jebeno ovde i... Jebote, nekad mi je bio
čitav svemir, razumeš? Sedim ovdje i sad razmišljam. Nečemu što mi je bilo najbliže i što sam nekad najviše volio. Pa to nam i jeste uvek najmisterioznije. Zato što valjda težimo da ono što volimo bude isto što i mi sami. Ti bi najviše volio da ja svaku svoju misao posudim iz tvoje glave. Da. I da otvoriš neki poklopac i da vidiš kako moj mozak funkcioniše. Ali ja bih onda bila aparat, a sad moj osjećajni život mehanizam. Da. Kako sreće da je tako? Misliš dok me malo ne razgledaš, viš kako sve funkcioniše, a onda da sam opet čovjek. Joj, Marko, ti moj veliko ludno djete, znaš? Čak i da je tako, je vidio. Ja ne mogu da vidim stvari koje su se dešavale ovdje dok ja nisam bio. Ubi me ona. Ubi me. Šta? Da te ubijem. Ti se cizam. Da li ne bi mogla da vidim stvari koje su se ovdje dešavale? Hoćeš da ja verujem u čudo za koje ti nemaš dokaz, jel? A? Ljubo nije nikakvo čudo, samo pravi čudo. No da. Pogotovo kad mi ona manipuliše tako dobro iluzionista. E, dosta. E, dosta, ja ne mogu više, evo ti moj telefon, pogledaj. Evo ti sve, sve, evo ti stvari, pogledaj što hoćeš, ja ne mogu više da izdržim. Ti ja ličim na pandura, majke. Ne, ti dušo, nažalost, nisi pandur, ti si moj muž. Simbolite, lutko moja, što to znači nažalost? A? To znači da bi više voljela da odgovaram zakonu za neki zločin koji sam počinila, nego tebi ovdje za nešto što si umislio. Ja ne mogu kažem da sam bila s nekim kad nisam. Nisam. Doduše, plako mi mojih suza nisi mogao da nađeš, jer ih nisam kao stare Rimljanke skupljala u bočice. Ali da jesam, ti bi vrlo rekao da je to voda, ili ako bi hemijskom analizom utvrdio da su suze, rekao bi da sam ih istopila za neke minute. Ti si bio ljubomoran od prvog trena, kad nisi bio pored mene pa na sad. Na šta? Na koga, majke? Na mogućnost. Uši si koji postoji i onda kad koji ljudi žive zajedno, kamo ljudi su otvoreni. Mogućnost da bi u bilo kom trenutku mogao da se pojavi na ono treći. A ono uvek postoji u glavi ono koji voli. Ljubomora ti je kao i ljubav. Bez treće. Tvoje je dosta. Da. Šta, to si kako pojave neko reći? Onda je to bes, razočaranje, povređena sujeta. Da. Šta, to si pojave neko reći? Četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi, deveti, deseti, a? Onda se kaže s Bogom i ode se svojim putem. Ja da. Onda za mene najbolje da ja odem. Marko, ako je sad odiš ovde, me nećeš više zateći. Draga moja, da ostanem ovde i ovako i onako bi nas bilo previše. Jednako je prefest. Znaš ti šta pričaš? Jel znaš šta pričaš? Gde su ti dokazi? A? Ne su da su dokazi.
te jebeno! Pogledam svuda su jebeni dokazi! Razumeš me? Svuda! Kad si jebeno! Šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Kaput. Kaput? Jel da? Čio kaput? Mogu oca. Tvoja ti cinka nije ovakav kaput, čio kaput. Zvrni jebeno, čio ovo jebeni kaput! Solo jebenog sveta, pa da! Za! Moje noge nose mrtvog čoveka, da! Kako će se moja žena sada slaviti moj mrtvim jebenim telom, da? Rećiš, alo! Večeras je meč svih mečeva, to je meč koji obećava. Tribine drhte ko životinja bjesna, dva boga u ringu kojim je zemlja pretjesna. Gledam te vjerske huligane, kako nam broje zadnje dane, kliču svome i vermenšu, da digne cijeli svijet u benču. Čale.